A zašto mi to ranije nisi rekla? Kad smo presinoći večerali kod Mordovi, osjećao sam se tako deplasirano. Demote, oni su pričali o svojoj posluzi. Divna stoja, kažem ti, ključne samo seksualno iz oblačne resne. Sobarice su lesbijke, bateri mazohisti, konjušari. Konjušari su čak najuzbudljiviji. Sotomisti. Čak su oni skričali kako su štali zatekli razapetu svoju 17-godišnju sobaricu. Dok su dvojica slugu šibali amu. A treći privodio konja. Privodio konja? Zašto? Možda zbog njene iznenadne želje da nauči da jaše. Otkud znam! Nikad nisam volao konja. Meni oni oduvek izgledaju nekako zli. Ja sam dakle sve poslušao potišten, ne znajući za ovu priču za kojom sam se mogao nadovezati. Rekao bih, znate, moj bater i moj konjušar su pederči. Pa možda bih ubacio još koji od tih pomodnih lasinih izraza. Eto, ja sam na to jednostavno zaboravila. A pa takve se stvari ne zaboravljaju, draga. Čitaš ti imaju tako seljački proste ime, Antonio P. Zaista im nedostaju reči. Ali to nije razlog da me prebiješ do krvi. Stvarno je tako bilo, skoro sam zaboravio. Buter je užegao. Rekao sam da Petra treba preslišati, a sa njim i kuvarica. I u tom momentu ja sam rekla, e baš nećeš. I posle kažeš da ne zaslužuješ jedno sadističko iživljavanje. Radi se u stvari o jezičkoj grešti. Trebalo je da kažem, e baš ne možeš. Ne mogu, a zašto ne? Jer kuvarice više nisu tu, Filipe Darling. Pa gde su pobogu? Otišle, pobegle svojim majkama. Majkama, svojim staramajkama? Da. Kakve odvratne krave. I ja sam pomislila nešto slično. Nije ni čudo da je Buter užegao. I da ga je teško mažati. Sedamnestogodišnjom sobaricom na licu. Ne, nije ni konj sa razgolićenom sobaricom, već jedno jaje. Jaje. Jajoglava. Ne, već jaje. Jaje. Prodavac jaja. A ne, već jaje. Jaje. Ja, pa testis. Ne, jaje. Pošla sam nijotkuda ni iz čega, kroz vlažnu samatrinu sludnicu, zapredovalo ka crvenim svetlima zore. Mislo sam sebi prerezalo pupčanu vrpcu, udarilo sam ravno o pločnik. U
sam da jaja nemaju pupčanu vrhu. Zaveži, Elizabeta. Bežao sam, o, koliko sam bežalo, bežalo bez daka. Jaja, zaveži, Elizabeta. Bežao sam, o, koliko sam trčalo, bežalo bez daka. Bežalo sam i trčalo između radnika i popova, prostitutki i kurvi i radnika i dece i baza i najzad, najzad sam ovde! Ala je to dramatično! Zaveži, Elizabeta! Ovde pred vama živo i naprslo koji prethodi velikom otvaranju, rađanju, čoveka! Recite mi ko sam. Misliš ko si ti ispod te jeli maske? Ili zajedno sa njom kao simbol? Recite mi ko sam. Pa šta ja znam? Jaje. Recite mi ko sam. Recite mi ko sam. Recite mi ko sam. Joj, da nisi slučajno ti Salvatore! Kako ste znali? A pa mi naravno nismo bili sigurni. Pa zapravo više smo nagađali. Da, nagađali, nagađali i eto, pogodili. Ma ko bi to uopšte mogao znati? Prošle si se nedelje pojavio kao falus, svi smo bili silno zbunjeni, onda si skinuo masku kadeta ti našeg domišljatog Salvadora, sad nas iznenadi i obraduje jedno jaje, totalno smo zbunjeni. Kadeta ti opet našeg domišljatog Salvadora? Drago mi da te vidim, Liza, i tebe, Filipe. Jo, jako nam je drago zbog tvog dolaska, Salvador. Do duše očekivali smo te tek za večeru sa Luisom i Federico. Nisam sigura da ću moći da ostanem do večera. A sad pažnja. Prisustvujete velikom otvranju, rađanju čoveka. Jedno čekamo da vidimo. Samo izvoli, Salvador. I sad, konačno! I sad, konačno! I sad, konačno! Sve to nije sporo! Krajnje uzbudite! Blago, dekadeno! Umetnički, elegantno! Aj, ti biti jedno! Zavežite! Ne mogu ti izaći mi iz ove prokletinje! Ugušit ću se unutra! Hoću napolje! Salvador, jesi li to? Klaustrofobija! Zaboravio sam na prokletu klaustrofobiju! Čudi! Hoću napolje! Čudi! U pomoć! Hoću napolje! Čudi! Da se dere! Evo sad ćemo ti pomoći. 3, 4, sad! Jen, dva, tri! I jen, dva, tri! I jen, dva, tri! I jen, dva, tri! I jen, dva, tri! Za doručak. Jaje. Filipe,
jer sam ti rekao da imaš buhav, koliko je jasen procetao u kupatilu. Oj, ti si tu, Salvatore, dobro jutro. Kako si dođavola znala da sam to ja? Otkad si sa onom malom ruskinjom, svaki ti je što isti, ponavljaš se u stvari. Žostina, pa dobro, kako mo? Oprosti joj, Salvatore, jutros je dobila menstruaciju sa strašnim zakašnjenjem. Ti odvratna nevaspitana kučko! Ne ljuti se, izletelo je. U ostalom, stvarno je odvratna nevaspitana kučka! Kada dosta, dosta s tim! Žostina, pomozi. Pomozi, gde? Možda naš gost želi da mokri. Može da pojede svinsku glavu u jednom zalogaju, ali ne zna kako da je uvuče unutra. Šta te briga? Samo uhvati ovdje i ruci zajedno s mati. Tri, četiri, sam. Jen, dva, tri. I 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 jen, dva, tri. I... Ovo je priznate. Da probamo još jedno. Najbolje! Upomoć! Dobro jutro svima! Prostite što kasnimo ručak, ali u gradu je nerovatna zbrka. Oni ludi anarhisti divljaju i puzaju posuda. I to pravi mecima. Znao sam da sam čuo nešto jutros. Kao da nije dovoljno što je Buter uželjao. Upomoć! O, već si stigao, Salvatore. Očekivali smo te tek sutradan s Mojicom i Federikom. Otko si znao da sam to ja? Otkad si sa onom ruskinjom galom, vicevi ti se po nešto ponavljaju. I diga mi, Skorevički, kate! Tadej! Karlo, se pomozi. Pomozi gde? Možda da se želi da se okupa i malo dremi. Možda je iznena da obole od besnila, pa mora nekoga da izumije. Šta te briga? Samo uhvati ovdje i vuci zajedno sam. Come on, everybody! Come on! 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 Da ću čitavog života provesti ovom kartonskom jajetu! Nemoj se pretjerano uzbuđivati, Salvador. Hajde se. Sve. Za večerom će stići i Luis, i Buñuel, i Lorca. Za večerom će Federico pročitati svoj veliki tekst o ljubavi i smrti. Potom ćemo to osloboditi, a zatim svi obed. I to divno obrađene prepelice, čije sam pripremanje lično nadgledala. Do večeri u ovom! Pa vi ste stvarno potpuno poludili i to zbog teksta onog homoseksualca. Homoseksualca! Jaoj, kad reče homoseksuala. Sjetio sam se reče, vi mogli bi se zgodila do jedna. Vidiš, Salvatore, moramo ti otkriti da se naši poslozi nalaze dve prave pederčine. Pederčine! Zato nije tako presno! Pa vadite me odavde! To ne jeste stvar, Salvatore. Oni su obojica kršni momci. Jedan vatar, drugi dobrograđani Baštovan. I sigurno su u stanju da oslobode ovo nesretno jaj. Baštovan! Patle! Mi do duše ne znamo gde su trenutno nestali. Ali očekujemo da se svakog trenutka pojave. Pa vi ste stvarno potpuno poludili. Zar mene? Sada, u ulozi novorođenog čoveka, da oslobode jedan Baštovan i jedan Batler. Radnička klasa, dakle. To mi zvuči kao neka krajnje vulgarna metafora, a ja sam nadrealista. Čujte, nadrealista! Mama, bio sam u kafe u Siranu, Trg Blanš Paris, pio sam tamo kafu, do duše najgore na svetu, ali ja sam nadrealista! Tata! Odbijam sva politička i kulturna tumačenja koja bi se mogla proizvesti iz ovog banalnog čina razbijanja ovog kartonskog jajeta! Zaista? O tome nismo razmišljali. U svakom slučaju, ako ti unutra dosadno, ja sam uvijek raspoložen za partiju šaha. Pa i u domino si dosta dobar. Da, možemo i domino. A ili da ipak donesem onu sekiru? Upomoć! A, konačno ste tu! Šta se događa? Ranjeni su!
čuješ? Krvav si. Čitavo lice ti je u krvi. Nije to ništa, Antonio. Znam. Krvi je moja, zar ne? A suze moje, Antonio. Zar to nije zgodno? Krajnje uzbudljivo. Blago dekadenti. Umetnički, avangardni. Artificijalni. Zar nisam već rekao? Nema uzbudljivije stvari od vagona punog mrtvih radnika. Već u komuni slobode i anarhije! Da je ovde zaostao neki od tih tvojih buržujskih prijatelja. Lično bih mu presudio. Gnevom pravednika. To je pravi duh! Dobro to pogledaj. Znaš koliko cenim tvoj sud. Kada ovo treba da pročitaš? U 9. Ali pošto svi valjani anarhisti preziru tačnost, polovina će ih doći u 8, a polovina u 10. Smatram da je tačnost vrlina. Thank you.
onda? Jednostavno, ne znam. Ne oklevaj, želim da čujem. Ja želim da kažem, ali nisam siguran šta. Dosta tog prenemaganja, reci konačno. Arčibald, prijatelj. Meni sve ovo miriše poznato. Podsjeća na one brošure što su se besplatno dijelile po studentskim domovima. Zbrka opštih mesta i patetičnih parola, potpuno nepriličnih situaciji i vremenu kad fašisti već udaraju u topovima po Granadi. Ove reči mogu nas koštati glave, zajedno sa svim tim ljudima što su se razmijelili po napuštenim kućama. Sam si ovo tražio i zaista izgleda tako. Ozmi, tako si rekao. Da, podsjeća na ovo, kako se zove. Podsjeća. Znaš li da su slično rekli i pre dve godine kada je u Madridu postavljeno poslednje što sam ikad napisao za pozorište? Misliš na kralja bi bije? Nije deo. Moj komad, moj tekst napisan ovim anarhističkim rukama! Rekli su da podsjeća na nekakvog žarija! Svi ti dugonosi intelektualci zavaljeni po kafanama sa kurvama i vinskim ušicama! Ako mene pitaš, žarije običavu da istovate. Neki su me čak nazvali plagijatorom! Nisam to uopšte mislio. Više sad. Kad moj prvi politički deklament pokažem čoveku koga sam smatrao za prijatelja, šta on kaže? Šta on kaže? To ga podsjeća. To da podsjeća! Oprosti. Znam da sam preterao, ali kad počnem da pričam, strast me povuče i eto. Bože, pomozi! Mislio sam da valjani anarhisti ne veruju u te religijosne smicalosti. Sve jedno. I daj mi taj tekst, iscepat ću ga. Nemoj. Ne, iscepat ću ga. Nemoj. Ne pokušavaj da me zaustaviš, iscepat ću ga. Ne. Dobro, neću. Znaj da ću ti ovo zapamtiti. Potpuno te razumijem. I znaj da sam svojevremeno bio jako blizu da i kralja Bibija iscepkam u komadići. Srećom, nisi to uradio. Nisam. Ali sam bio jako Strijeljali su i vlasnika i njegovog sina. Onda možda iz hotela. Juče je izrešetano predvorje i bar za ostali gostiju. Još leže tamo. Prekini sa tim konačno. Možda je onaj prosjek, vidio sam ga juče i delovao je prilično živ. Živ, ali bez ruku. Neko je minirao vergu. Paši, komentari! Vidiš da nišanim? Ne smiješ ga uraditi. Pusti me, Luise. Evo, obećavam ti da ću pucati samo jedan. Rekao sam ti da spustiš revolver. Ja sam
mi prevedi da ovoj lujci, pogledaj lujci, pa daj mu neka prava. To je afričan buržoški špion. Pogledaj tu haljinu, tu svijelu, te karnere. Izgledat će savršeno dekorativno sa nekoliko krvavih mrlja. Prekini! Ta je jadnica gluva nema. Pogledaj, pogledaj, liči na preplašenog klovna, tako drhtava i zaroza. Mora da se ušunjala ovamo kad je kuća napuštena, uvukla se u te krpe. Vi se na njoj kao na čivilu. Ma šta mi si to tiče, Lojse? Kad ju upucam, izgledat će kao svaka autentična mrtva buržujka. Ma prekine s tim glupostima. Sve ovo poče. Ja nisam nikog. Ma ni mrav. Vidite vremena, Arcibal. Kakav sam ti ja to anarhist, salonski? Anarhist na večernje kurso, ovdje mi je pravo mjesto! Gada si je prepao, sva drhta. Ne ugledao Luisa i pomislio sam samo mi je ne pošalje. Mislio sam da valjani anarhisti ne veruju u te religije za smicanje. Sve jedno. Evo ja ću ti pokušati moći. Hajde sad kreni, niko ti neće ni žiti. Šta je sad Luisa? Neće da iz... Slobodno kreni, pusti muziku ponovo pre nego što se ova završi. Glumo nema, devojka se razvijeni muzički ukusom, Luise! Mislim da ću ipak pucati! Prekini! Ona je jednostavno umobolna. Nisi mi dao da pucam, sad radi što te vodi! Vidiš, oni tamo pucaju, lepo se zabadaju i niko im ne brani! Koliko je sad? Skoro i osam. Odlično. Idemo! Provaliti i raditi čitav poznati sve zajedno sa nama stranima! Ovo je dole subijeni do zemlja. Pa i na ovoj dvije. Braćo, anarhisti! Stojim ovdje pred vama ushićen činjenicom da ste došli u tolikom broju ili da ćete doći svejedno.